Možda ste već čuli, a možda i niste. Opušteno. Danas će vam reći. E, ovako, moj dobar drug prijatelj kaže, ko tebe gleda tamo, stigla mi je takva poruka, to se bre uopšte ne gleda, ja krenem, pazi, uvatio me na foru, ja krenem, ovaj me, brate, jel si stvarno mislio to? Kada on kaže, ma radim te, burazeru, tako da pozdrav za Ben televiziju, tako si u stvari rekao. A naravno, evo, šalim se, pa dobro. Mada ima i komentara, znaš, ono mene keba, pa ko to više sluša? Nije valjda. Pa da, ima kogod će. I onda lepo se nasmeješ kako ljudi su duhoviti ili, znaš, ma ko tebe gleda više? Znaš, to su ljudi besposleni koji ne znaju šta će sa sobom, sa životom. Ja kažem, daj neko da prašimo, da palimo i tako dalje. Ali lepi dobre. Ljudi, lepi ljudi uvijek prijaju kad se gledaju. Tako što da... gledaš u mene, bre? Ne gledam ja, gledao sam tamo, vidiš, prođe Mirjana. A Mirjana je dobro. Da, ne gledam u tebe. Htio sam te pitam ovako, nešto vezano za ovaj događaj danas, 100 godina Radio Beograda. Ti si neko ko... 100 godina na estradi. 99. Da. Znam da je velika čast biti na ovoj sceni danas i deo Radio Beograda i RTS-a. Da li se sećaš uopšte koja je to bila prva pesma koja se začula na Radio Beogradu ili na Radio Televiziji Srbije, Beograd, kako se to tek zvalo u ono vreme? Bravo, sad da je 99, znači, kako ne bi pamtio 100 godišnjice. Ma naravno da, malo pre sam pričao, to je bila 88. godina i živeo sam u Loznici i prvi put sam tad čuo, kasnije se ispostavilo i Evergreen, ja mislim, i veliki hit, Postao sam drug samoće. Jedno srce zaljubljeno, noćastu, nema sreće. I ja slušam reklama, setio se neko da to treba reklamirati. Gospoda iz Diskusa, tad je Diskus bio najjača kuća u Jugoslaviji. Da. I tad sam prvi put čuo svoja neka ostvarenja na Radio Beogradu. Velika to stvar bila. Ali stvarno je bila velika stvar. I danas je jednostavno prestiž nekakav da ti se pesme emituju na nacionalnom kanalu koji stvarno ga neguje i vrednuje i pušta prave vrednosti. I taj osjećaj zadovoljstva i samopouzdanja i lepote i dan danas nisam zaboravio. To je prvi susret sa Radio Beogradom. Večeras, na proslavi stogodišnjice, pevaću, to je njihova želja bila, imao sam Ljubav jednu, ima osam, tačno u osam i počinje, jesno. I Bregi Dižan. Ima osam, pa onda moraš prvi da pevaš u osam. Da kasniš. A ne, ostavili smo. Ima i ono ko nekad u 8. Da. Da. Vidimo se u 9.15, oko 9.15. Ima. Znači, nema 99 godina, drži se dobro za te godine, kao Kornjača. Bože zdravlja, imaće. E, ja. Da, to znači da ćemo se videti za nekih 30 godina, 40, 50. Pa ne znači biti tu, ja znam da ću biti tu. Ali ja ti želim da budeš... Pa bit ćemo zajedno. Tako je, da. U nekoj drugoj dimenziji na kraju krajeva. Ajde, nećemo o tome, ajde. Ne, naravno ne. Što, bojiš se? Pa ne, ti uvijek deliš dobre savete. Sjeća se onog savete da se uhvatimo za drvo, da dobijemo energiju od prirode. Pa da. Zato ćeš ti živjeti 120 godina. Da, ali vidiš, ja mislim, ajde sad, neću ja da pričam, nek pričaju drugi. Pa su razni komentari bili do, preko čijem dečko, on baš simpatično kaže, on idemo, kaže, spašli mirno kebo, ljubi drvo, ja ga odmah stavio na moju story. I sad je, ljudi su to prihvatili da, ono što sam rekao pre, ima dve godine kad tebi sam pričao, taj spoj sa prirodom, zagrliti, ljubiti drvo, trčati u prirodi, da su ukapirali da je to nešto što ne treba ni podaštavati i stvarno je ružno. Mene uopšte ne pogađa, me čak nasmeju ti komentari. Znači, evo ga, iskrivio se, a popustila mu, ne znam, lamela i tako. Ti čitaš te komentari, ja to ne... Pa debre, ma da li si normalno? Ma deba, ima i kogod. Iskrivio se, Bože. Idi ga, maturi, znači, prolupo, bugarski žuti spit, ba pa pitaj Boga šta sve. A ne, krivo ime što juriš bugarke, što još možeš. Nije krivo, znaš, nego to, ja shvatam da se zabavljaju, razumeš? A čim se neko zabavlja, pa neki ima na moj račun, ma nek ti je sa srećom. Da, pomenuli smo to drvo, ali moramo da pomenemo i reku. Pobego si sa Drine, nisi pobego, nego si bio kraj Drine, onda si došao ovde da su dve reke. Znači, reka daje isto neku energiju za dug život. Jeste, Sava i Dunav, nema šta da se kaže, ali ja pamtim vreme kada sam učio da plivam i davio sam se jednom. Viru i praživao sam, uspeo sam da se iskobeljam nekako, ali sam vežbao plivanje uz Drinu. I vežbao sam, tu mi ja mislio, stigao sam do zvornika. Deo stigao, ja sam do Bijeljine nazad otišao. Ali mene to u glavi, ja sam išao napred. A u stvari nisam išao fizički. Ali u glavi sam išao napred. To je ujedno jedan savjet. Mislima se sve može. Mislima možda pokreneš svašta.
Drago mi je da si dobro, da si nasmejano, da si raspoloženo, da si nisi iskrivio, da ogledalce tu negde sigurno, ali nećemo o tome. Tako da, da, ovaj, uvek mi je drago kad pričam sa ovim čovekom, jer zaista je pun pozitivne energije i dobrih pesama i nešto novo uskoro. Aj, došla Drina! Od Brijega do Brijega. Došla Drina. Tako je. Semberio, moja u aprilu. Pozdrav za Semberio, dragi moji, od našeg Dragana. Aj, ćao. Aj, aj.